Poštovani gledoci, dobrodošli u još jednu emisiju na vašem omiljenom kanalu X33 Molimo vas danas, zapratite, molimo vas danas lajkujete, cijeloj redakciji to mnogo znači uh, Imali smo svi neke obaveze uh, Tokom septembra, nastavljamo punom parom u oktobru sa nama danas uh, Gost koga, čini mi se, u ovom trenutku ne treba posebno presveljati Uh, on se već preobrazio i transformisao u jednog ožbiljnog analitičara, uh, gospodin Stevan Gajić. Stevane, dobrodošao. Bolje te našao. Hvala još jednom ja na pozivu. Uh, nema na čemu. Stevane, neverovatne dešavanje na Bliskom istoku. Uh, mnogo je zapetljena situacija. Uh, ovo će biti tema uh, dugo, ali hoću što više uh, gostiju koji relevantno mogu da pričaju na ovu temu, pozovem u svoju emisiju da bi ljudima bilo jasno ili ovo zaista možda početak kolosalnih konflikta uh, u koje može da uvučen, uh, možda bude uvučen ceo svet. Elem, prva neka analiza, šta, kako, zašto? Pa je ovako kad se već pomenuo o moram da izreklamiram uh, institut za evropski studiju, dakle dolazim, upravo smo završili jednu konferenciju A, međunarodnu a, na kojoj nam je, da kažemo, glavna zvezda a, bio Andrej Fursov, a, ruski misilac i profesor. A, I njegova teza je da zapravo svetski poredak koji traje praktično od 30-godišnjeg rata a, i dakle ove, je, je nešto što da, da je to zapravo poredak koji, koji, u kome i dalje živimo i koji se danas ruši. Dakle, on smatra da će novi 30-godišnji rat odrediti jeli, novi poredak u kome ćemo živeti, on to zove novo srednje vekovlje a, i očekujem jedan a, mračni period. Vidjet ćemo da će to baš tako da bude, ali u svakom slučaju dosta je zavodljiva teza. Jedan tvrdi da je taj rat počeo pre nekih deseta godina sa Sirijom, tako da nas očekuje još po toj, toj još barem 20 godina ovaj sukoba, tako da da li je ovo početak, da li je ovo sredina razreda, šta je, to ćemo tek da vidimo. A, u svakom slučaju, da, dramatični događaj na Bliskom istoku, u Srbiji još dramatičniji, da ovaj, da nismo takvi kakvi jesmo, trebalo bi nas izmisliti. Zaista mi je ovaj, na neki način simpatično i drago što smo toliko angažovan narod, pa smo onda odmah uspeli da se podelimo u tabore, pa je ovaj, Srbi su uglavnom preko Drine odmah podržali Izrael, jer oni ovaj, vide svoje sukobe na... A, Da kažem, srpske patriote u ovaj centralnoj Srbiji uglavnom a da i tu postoje to je ovaj razlike e, s obzirom da postoji neka kakva solidarnost sa Arapima još od još od agresije protiv Libije 2011. godine pa onda sirijskih događaja i tako dalje jer smo mi videli analogiju sa NATO agresijom e, odmah su se neki ovaj svrstali uz Hamas. Ja mislim da je to naravno da kažem infantilno i malo i simpatično naravno, ali suštinski da to nije neki sukob u kome mi treba mnogo da srčanimo i da se ovaj previše involiramo na ovu ili onu stranu s obzirom da je vrlo komplikovan, vrlo dugačak, vrlo krvav i da ima svoju predistoriju. Dakle, a još nešto, kod Srba mislim da prva reakcija politička uopšte nije bila dobra, dakle momentalno je Dodik podržao Izrael, momentalno je Vučić isto to uradio, ja ne znam zašto se to radi, da li to ovaj, Vučić ih nagrađuje što su priznali ovaj, secesiju Kosova i Metohije, ovaj, da li zbog toga imaju prime, da kažem, ovaj, mesta glavna za, za uh, investicije u Beogradu, pogledajte samo šta se gra, sve gradi. Naravno da je, ovaj, naravno da je zbo, ovaj, zbog toga, nema on u sebi nikakvi ide, ide, ideologijom. Tako on, je, on i, tra, i, mislim, ono... Ali vrlo je, odvrtno to radi srpskog naroda. Onako. Vrlo je, vrlo netransparentno takođe, ovaj, ko su savjetnici, ovaj, govori se o toj nekoj firmi iz Izrela već godinama i tako dalje, ali, ali van nekih šuškanja i ovako nagađanja, ne znamo mnogo o tome. Dakle, prosto to nije stvar oko koje treba naglo da se da da se ističu. Izjave, s druge strane ovaj tako tek tako podržati Hamas takođe. Ovaj da te prvo treba da znamo da je Hamas nastao pod vrlo čudnim okolnostima da je on u najmunju ruku zapada odgovarao u jednom trenutku zarad razbijanja palestinskog jedinstva što se i dogodilo kada je preuzeo u jednom onako ovaj, mini, rat, mini građanskom ratu vlast od Fataha u, u Gazi e sad što bi rekao bivši predsednik doma Nikolić poraslo deteo samostalilo se pa se možda malo to je otrilo kontroli ovaj, ljudima koji su mislili da to mogu da kontrolišu Hamas jer svoje vreme čak bio i protiv Asada koji ih je podržavao u prošlosti i njegov otac pre toga. Tako da ovo je jedna priča koja je toliko upetljena i zamršena i ne može se Gordijev čvor tek tako raseći i prosto zato mislim da ne treba ad hoc ni, ni ocene davati niti podržavati ovo ili ono stranović, treba jednostavno ovaj, stati na loptu analizirati kako smo došli do ovog trenutka a postoji mnogo okolnosti koje ću pokušati sada da da razložim koje su dovele do ove eskalacije i naravno ovaj postoje da kažem i neke a, različite vrste ovaj, pridiđenja na koji način će ovo dalje da se dešava. Još samo da kad smo kod, kod srpske ovaj, priče, treba istaći da palestinci zvanično sve vreme podržavaju teritorijalni integritet Srbije a, na celonjenoj teritoriji, ovaj, što a, svakako a, treba poštovati u najmanju ruku. Tako da, a, tako da prosto kažem, odeđivati se Na, ovaj, naglo ne treba, ovaj, ali ajmo polako kako smo došli do ovoga. Dakle, Izrael je bio u, s jedne strane u, u jednoj velikoj političkoj krizi uh, po poslednjih godina. Dakle, pričalo se oko čak zatvaranja Netanjahu, a on je ušao u jedan ozbiljan sukup sa Ustavnim sudom koji je pokušao praktično da uzurpira vlast i to je jedan proces koji je deo šireg, je, ovaj, da kažem, proces ovaj, u svetu, posebno u zapadnom svetu, dakle u Poljskoj smo imali sličnu situaciju i to je nešto što Robert Bork zove američka bolest koja je krenula da se širi, gde zapravo sudovi pokušavaju da, odnosno sudska grana vlasti, u ovom slučaju ustani sud, da u potpunosti kontroliše izvršnu vlast. I... To je, još postoji jeli, komponenta vrednostna, da, dakle, kakve se, kak, kak, kakvi se zakoni, kakve se sudske prakse forsiraju i tako dalje. Dakle, a, to je a, sukob u kobe je Netanjahu a, zapravo Po, mislim, Netanjahu i sud su polarizovali društvo žestoko. Na proteste ovaj, u Tel Aviv je izlazilo, govore se, i do milion ljudi. I čini se da je Netanjahu na neki način taj problem sada ovaj, rešio, odgurno time što se desila ova eskalacija. Prosto mnogo je veća priča i a, kada je bezbednost u pitanju i lična, ovaj, da kažem, bezbednost ljudi, a ne samo nekakva kolektivna ovaj, politička bezbednost kada pričamo o državi, Uh, svakako ovaj, da, da ovi unutrašnji problemi odlaze, uh, ovaj, se sklanjaju po strani. Interesantno je da je Simon Hirsch, čovek koji nam je otkrio da je Severni tok praktično uništen u terorističkom napadu koje, koji su organizovala Sjedinjene američke države, uh, rekao je da je Netanjahu gotov, Čak taj mi se tu potrebio reč Dead Man Walking da je vrlo bio ovako že ovaj žestok u svojoj oceni i da praktično do god traje rat oni dalje on i dalje ima vlast. Sa druge strane, dakle to je ta unutrašnja izraelska, izraelska dinamika. Sa druge strane ta Netanjahova vlada je uh možda najnacionalističkija, najšovinističkija zapravo vlada koju je Izrael imao. A, to je takođe i na unutrašnjem planu dakle, stvaralo probleme koji se nadovezuju na ovo sa, sa sudovima. Dakle, mnogi Izraelci su ovaj, rekli, ljudi, nemojte ovo da radimo, ovaj, zapravo napravi, napravit ćemo, napravit ćemo veliki problem a, u budućnosti. Dakle, stvari je u tome što je Netanjahu i njegov likud su godinama a to je sada kombiniralo podržavali taj useljenički pokret dakle to su, govorimo o tim jevrijskim naseljima koje se prave uglavnom na palestinskoj zemlji a, i gde se suštinski dešava potiskivanje Arapa dakle treba takođe imati na umu da je većina, 70% valjda Arapa i to nisu samo muslimani to treba naglasiti tamo i hrišćana pravoslav pravo, pravo, pravoslavnih palestinaca. Znači 70% ljudi u Gazi su uh, izbeglice i potomci izbeglica iz 48. godine još. Ovaj tako da uh, on je izabrao jednu ekstremističke, ovaj ekstremnacioniste Bazela uh, Bezala Smotriha i uh, imatar Ben Gvira iz ultra cionističke partije Jevrijska moć, uh, koji su direktno provocirali uh, palestince. Najveći, naravno, kažem, incident je uh, kada je Ben Gvir posetio početkom januara 2023. Um, uh, uh, ovaj, dakle, posetio je Alaksu, džamiju, koja je treća najsvetija, da kažem, najsvetije mesto za muslimane. Imali smo i onaj upad sa ovim upad izraelske vojske, praktično borbe u samoj džami i sve naravno se to dešavalo za vreme praznika i prosto to je samo dodavalo so na, na ranu, ulje na vatru, i moglo je da se očekuje da će, da, da će u nekom trenutku da se dogodi eskalacija nasilja. Dakle, kombinacija retorike, agresivne politike, stalne jedne latentne pretnje da treba da se desi neka vrsta, neka vrsta čišćenja etničkog, ne znam kako drugačije da nazovem, je dovela do prosto ovaj povećavanja pritiska u tom ekspres loncu bliskoistočnom. E sad, uh, radi se o tome da je, uh, da je veliko pitanje šta se dogodilo uopšte, da mi ne možemo da znamo šta se desilo uh, konkretno mi smo samo se jedno jutro probudili videli slike haosa ovih rejvera kako, kako, kako beže kao iz Mad Maxa Palestinaca koji na onim mislim da je tu do do ali drugom ili trećem delu ovaj kada na paraglajderu na karam, paraglajderu lete ovaj na motociklima i tako dalje one užasne scene mislim sa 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 onim otetim ženama i mislim to je prosto da kažem ovako šokantno i zastrašujuće i što marketinški gledano je bila potpuna potpuna greš... marketinški gledano naravno ali prvo i osnovno ljudski gledano je van pameti a marketinški a, i kriminalno, a onda smo sada već tri dana bombardovani e, scenama bombardovanja gaze, uhum. koje liče kao da, mislim, je bombardovanje Drezdena u drugom svjetskom ratu ili Hamburga, recimo. Znate šta, ovaj... A... Od strane da, da, da. izvredske vojske. Pr prvo, prvo ne, ne znamo tačno šta se dogodilo, ovaj... Z sigurno su se dogodili, mislim, možemo da pretpostavimo sigurno, šta je sad sigurno prosto u ovom svetu, ali da su se pretpostavili, možemo da da su se dogodili <kuh> zločini, ali, na primer, bilo je takođe vesti, evo, jedna novinarka je rekla, 40, be, 40 beba je ovaj, ubijeno, odsečene su im glave, to si ispostavilo da je, da je laž. Ne bude laž ti. Ovaj, pojavile su se, prosto živimo u, u jednom svetu gde, uh, gde ovaj, jako brzo do nas stižu informacije, ali i dezinformacije. Dakle, dakle tek ćemo da saznamo šta, su pravi, šta je pravi bilans uh, ovih događaja. U svakom slučaju desilo se nešto bez presedana. Uh, gaza, koja je naj, da kažemo, oh, verovatno naj... Uh, posmatraniji deo planete je, dakle, odatle je krenuo, je krenuo jedan napad Hamasa na Izrael. Prvo su rekli da, da je to zapravo strašan previd Mosada, što je, što je moguće, ali takođe bili bio je video, glasom gledao sam neku ovaj, devojku ovaj, na televiziji Izraelku koja je... Yes, onu ono mladu dve, vojnikinju. Da, koja je dve godine bila tamo i ona tvrdi da je nemoguće da Uh, 400 traktora sa raketama pređe granicu. Da, i da, ovaj, prosto, da, da, da je to bilo neprimećeno i tako dalje Tako da i, i, još ne znamo šta se desilo. Ako je to bio neki neverovatno ovaj, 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 veliki false flag, a, onda je stvarno spektakularno napravljen, ali čak i da jeste, moguće da nije sve pošlo baš po planu, zato što imamo sada i Blinkena koji suštinski traži kompromis, dakle, on je došao kod Etanjahua, malo da, da spusti ovaj loptu, imali smo onog portparola Bele kuće, ovaj kako se zove, zaboravio sam što je plakao na CNN-u. A... A, onaj što je folirao da je plakao, nije mu se videla suza. <laughs> Bilo je I... simpatično. Da. Ovaj, ali prosto imamo tako neke, ne, neke vrlo čudne ovaj događaje. Dakle, ako je bio plan, postoji mislim više od 50 godina plan da se da, da se da se Gaza ovaj iseli, ona predstavlja bezbednostni problem za Izrael bez obzira što na svoju istoriju, 48. osnovu sam rekao ovaj, ali da, kad smo kod toga pa zovu pre neki dan, baš gledam čoveka poznajem ga, ajde pa neću da, da ga imenujem ovaj, iz Taškenta, da ga pitaju šta misli ovaj o situaciji, on kaže Izrael ne može da trpi postojanje gaze kao, parafraziran, kao bezbednostne pretnje i to sigurno neće tolerisati. Ja rekao, ušto bi bilo dobro ovog čoveka pozvati na aktualnost i sigurno će tako da kaže da Rusija ne može da trpi postojanje Ukrajine kao enklave ekstremizma. Dakle, Ursula von der Leyen jednu reč nije rekla o, recimo, činjenici da je Izrael u ovom trenutku u pojasu gazi isključio struju, vodu, ne dozvoljava uh, humanitarni konvoj iz Egipta da uđe u zemlju, A sa druge strane, kada su Rusi raketirali određenu infrastrukturu Ukrajine u mnogo manjoj meri i, u, o, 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 ovaj, i sve je bilo mnogo manje krvavije, onda je to nazvala ratnim zločinom. A sada vidimo slike iz Gaze svaki dan koje deluje apsolutno nadrealno. Da, slažem se da je sukob strašno komplikovan i da realno ne vredi sad mi da navijemo jedni za druga ali licemerije Zapada i po ovom pitanju je apsolutno fascinativno i oni uporno pokušavaju da prikažu sukup kao crno-beli ne, licemerije je neverovatno, posebno imajući u vidu da kažem tu retoriku koja je dolazila dakle, imamo izjavu ministra odbrane Izraela Jova Galanta koji je a, a, nazvao da kaže da palestince ljudskim životinjama i da će se Izrael ponašati u skladu sa tim jer su u ratu za sobstveno postojanje. Dakle, ta retorika gde vi čitav narod nazivate životinjama je apsolutno, mislim, Zapad bi u svakom drugom slučaju reagovao ovaj, žestoko i osudio bi takvu vrstu govora, Uh, posebno su zanimljivi ovi recimo ruski ovaj kako se zove ljudi iz show biznisa i i i pravog biznisa koji koji su kukali ovaj ali ruska agresija i tako dalje i odma stali na stranu Izraela i rekli zgazite sve pred sobom i ostalo. Prosto ovaj to je to to su tako neke neverovatne stvari. Da se razumemo, ne, ovaj ne verujem ja da su ne da ne verujem nego mislim ti Hamasovci su sigurno da kažem vrlo nezgodni ovaj protivnici kad se s njima sretnu posebno mogu misliti užas kroz koji su prošli civili preživeli a tek oni koji su poginuli ali prosto šta je njih napravilo takvima? Naravno dakle prosto uh, mi imamo jedan jed, jednu seriju stalnih ponižavanja i života u uh, u, u u otvorenom konclogoru a gdje prosto ono može da se očekuje da se da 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 se da se stvori prosto da se stvore a, i organizacije i ljudi koji su koji osećaju da nemaju ništa da izgube i da su spremni da poginu al će zato za sobom da povuku još nekoga ovaj tako da od svojih neprijatelja tako da to je kažem vrlo krvovo vrlo komplikovano a, mislim, posebno, oni čisto na ljudskom nivou, ja poznajem ljude s, sa obe strane, znači to je, to je užas, to je pa de, onako, to je, to je zaista strašno. Da je. Ovaj, I to je jedna stvar, ali prosto ne možemo geopolitiku i generalno ovaj, to što odnose moći da gledamo, da gledamo isključivo kroz emotivnu komponentu, posebno što se sa tim emocijama neverovatno manipuliše. Dakle, to je rat koji se uh, koji se vodi mi smo prvi bili žrtve toga rata kada kada je jedna bezpres bespese ovaj kampanja protiv nas uh, bila vođena i dalje se vodi suštinski ovaj gde gde smo dehumanizovani tako da a, uh, prosto, a ovde, ovde se to radi na obe strane, dakle, muslimanski svet vidi, naravno, ovaj, sve vreme ovaj, jeli, jevreje kao zlikovce, dok čitav zapadni svet sada je se mobilisao i stvara se uh, slika isključivo o Izraelu kao žrtvi agresije, tako da, ovaj, prosto, ali, bitna je druga stvar, Arapi su ovaj put, iako, dakle, Ovo ovaj, je rat koji se dešava na 50. godišnjicu ove, 6. dnevnog rata. već traje duže od 6 dana. Broj poginulih je otprilike jedan prema jedan na obe strane, što nije bio slučaj ranije. Dakle, Izrael ima u vojnom smislu ozbiljne gubitke, a Arapi pokazuju jednu rezilijentnost. Dakle, jedna stvar, je bitno, na primjer, Katar je zapretio da dok ne prestane ovaj bombardovanje gaze, neće da isporučuje gaz kojom je isporučuje. To onda komplikuje... <laughs> to je, to je, to je baš lepo sad kad dolazi zima. Vrlo interesantno. I u kontekstu u... cele situacije oko ruskog gasa. A da kažemo gledocima ovaj, zašto je to ovaj, bitno, pa Katar i Iran imaju nevrovatne količine gasa. Tako je, Katar, Iran, Rusija, mislim, to su najveći prizvači. Znači... ovaj, znači, e, Katar uh, je to rekao. Egipat, da li danas ili sutra ovih dana, ima vojnu paradu upravo u toj zoni blizu. gomila vojsku. Ne kaže ništa, ali tu je. A Egipat je zatvorio granicu sa gazom, jer su, izgleda da je postao plan, odnosno, bila je preporuka. Čak su Amerikanci preporučili da treba je ovaj, ljudi iz gaze ili da se evakuišu humanitarno, vrlo mm -hmm. kao ovi iz Karabaha ili kao Srbi iz krajine, ovaj, u Egipat. Egipat je zatvorio granicu, ne može konvoj taj koji ste pomenuli će ipak da prođe ovaj humanitarne po pomoći. Dakle u Gazu, u Gazu. Tako je. Ovaj čak iz iz Jordana neki avion sleće. A, uh, Turska je osudila Izrael, što je dosta isto uh, zanimljivo jer je Turska članica NATO-a. Uh, I ono što je najbitnije zapravo da je da su dve od tri svetske sile plus Turska, plus niz muslimanskih zemalja, rekli da je jedino rešenje zapravo političko rešenje. Odnosno, da se ispuni ono što ovaj, već sto godina zapravo stoji kao jedna nepravda, a to je da e, se mora stvoriti nezavisna palestinska država sa predstavnicom u Istočnom Jerusalimu. To, to, to je rekla Rusija, to je rekao Putin i rekao je da je ovo veliki bol za Uh, za, za muslimane širom sveta, a posebno za palestince koji opet kažem, nisu samo muslimani, nego ima i pravoslavaca. A, dakle, pritom treba reći da je Putin takođe osudio ubistvo, ubistva ovaj, civila od strane Hamasa, I rekao je, muškarci ako hoće da se biju, nek se biju, pustite, ovaj, nemojte da, da, da civile držite. Da, da u, u stvari zapravo i Izraelce, pošto tu je bilo, Mržnja je neverovatna i prosto zločini su odmah krenuli s obe strane. Dakle, drugo, Kina je to isto ponovila. Dakle, granice iz 68. iz 67. I, i palestinska prestonica u istočnom Jerusalimu, što bi naravno podrazumevalo i iseljavanja tih doseljenika u Palestinu i tako dalje. Dakle, to je jedino političko rešenje. Druga opcija je potpuna eskalacija. Ako Izrael nastavi sa napadom na gazu, to može zaista da uvuče i Iran. E, onda se tu uvlači Amerika, a šta onda ako Iran, koji ja sam ubeđen sada da imaju, da imaju sposobnosti da obore, da, ne da obore, da potope nosač aviona. Sa, Bez, sa dronovima. Sa, sa dronovima, sa hipersoničnim raketama koje imaju, dakle te rakete nema samo, nema samo Rusija, ovaj, već imaju i, i Koreanci, i Kinezi, i Ranci ja mislim da bi Iranci bili tekako spremni. Posebno ako bi Izrael recimo zapretio nuklearno Iranu ili čak upotrebio nuklearno oružje, taktičko ili strateško. U stvari ne znam da li imaju strateške, ne bi, ne bi me čudilo, ali ovaj, taktičko svakako imaju. Dakle... Ali, ali, o, ali, uh -huh. Stevane, uh, evo sad, ajde da kažemo, neće doći do, do eskalacije. Idemo na taj scenarij. Uh -huh. Nema eskalacije, svet ne ulazi u treći svetski rat, jer to je praktično i zvanično da bi bio početak svega, ali nema šansa, ako bi Iran bi umešao da Amerika, onda Rusija snabdeva Iran, on to, je, to je onda o, apsolutni armagedon. Ali, evo imamo političko rešenje, uspostavlja se država Palestina, neka bude nešto s tičnom granicama iz 1967. Pa onda Netanjahu, ne da je dead man walking, nego je apsolutno gotov jer njemu to uopšte ne odgovara. Prvo što će ga kriviti, a ja već ga sada krive, evo gledao sam statistiku 96% uh Izraelaca, ajde kažemo 90% u obe ankete smatra da je uzrok ovome katastrofalan rad Izraelske obaveštene službe. Krivi Netanjaho za, ovaj, za sve ovo. A on je i onako imao narod protiv sebe na ulicama pre ovoga. E sada on misli, a on ako sada ne izvuče pobedu, to je tako finale ovoga bude bila nezavisna država Palestina. <hle> pa on čovek, mislim, on, nema ne, nikakvu ima, perspektivu. Ima veliki problem. On, kaže, on ima ovog svog tog ministra bezbednosti, Ben Gvira, koji je ovaj, po, posetio Hramovnu goru i davao strašne, mislim, izjave i bukvalno pa, kao izazivao... Kao da je pujdao na rat. Tako je, kao da je pujdao palestince, a, što takođe postoji ta teorija da je zapravo ovaj, to smisao false flaga, da ovi krenu, a onda ovi da sravne i da reše sve svoje jeli, probleme. A, dakle, da, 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 da dokreće palestince ovaj, skroz ne znam da li je to tačno, ali mislim da je to neizvodljivo rok ovog puta, čak se i, pa, i Pakistan oglasio da je, da je spreman da se uključi u ovu stvar. Dakle, svi muslimani su, su se mobilisali oko pitanja Palestine. A, prosto, 67. -a, granice 67. -e i, i ovaj, formiranje palestinske države je jedino političko rešenje koje bi svi akteri, osim Izraela i Sjedinih država, prihvatili. Tako je. A, što se Netanjahu atiče, on je u nemogućoj poziciji upravo, kažem, zbog ekstremista u svojim redovima, zbog ovoga ove, što ima sa, o, sa, sa sudom, zbog toga što, bi, što će sutra liberalni a, Izraelci, a, dakle, Izraelci koji nisu ekstremisti, da kažu, izvini, koja je kriv za ovo? Mislim, u redu, oni su naši neprijatelji, Hamas, ekstremisti, teroristi, deo muslimanskih braća, sve tačno. Ali, mislim, morao, da dovedeš do situacije ovaj u kojoj u kojoj smo svi ugroženi. Dakle njegova odgovornost će sigurno da se traži i to jeste politički nemoguća situacija. Zanimljivo mi da je to kao jedan fenomen ovaj koji sa kojim se sve više autoritarnih lidera ovaj suočava Erdogan a, uh, je isto bio na ivici toga. To je me na, na seriju ovu House of Cards, mm. gde je američki predsednik izmišljeni, je ali Frank Underwood, rešava sve svoje probleme. Novi na Riga imaju, ne znam, za neko ubistvo, za, za hiljadu skandala i onda on počinje War on Terror, ovaj, što je George Bush uradio u ostalom uh, posle 11. septembra. Uh, ali, prosto, uh, Situacija je više nego složena, rešiti je jedna stvarno ono, kvadratura kruga ja mislim da je suštinski, suštinski nemoguće, ali ono što je činjenica to je da Zapad i dalje ovaj, misli da može silom da reši probleme a da se pokazalo da zapravo više nema tu moći. To će da bude e, izuzetno... I čak te one suze koje smo videli na, na ovom... E, Uh, da CNN. Na CNN-u i one pokazuju, ovaj, pokušam da nađem, ona se zbori sam kako se čovjek zove, i te, ovaj, te, te suze pokazuju zapravo koliko... Um, ko... Stevan, i kad ga budete našli, nije pretredno bitan lik, ali, <laughs> ali, ali ver, ima nje, njegov video na Telegramu, ja mislim. Ma ima ga svuda, mislim. Da, da. da. ali, ali šta hoće da kažem, to je jedna takva gorka pilula, jer recimo da sada, uh, ajde da kažemo, žargonski Izrael sravni gazu sa zemljom. Uhum. Dakle, sravni gazu sa zemljom, e, žrtve su už, užasne, Hamas koji u suštini nikada ni ne može da doživi poraz, a Hezbolah im je gore na severu na granici, čak i da sravne gazu sa zemljom postavlja se pitanje e, koliko je to dugoročno održivo rešenje. Sravnio si gazu sa zemljom, preselio se recimo palestince, ne znam, u Egipat, raselio si ih tamo, je li tako? Uhum. I šta sad? Jel to, jel to, jel to, po, mislim, to je Pirova pobjeda. A u slučaju poraza, a što znači formiranje nezavisne države Palestine u uh, okviru Izraela, pa to je katastrofa za Izrael. I onda dolazi... John on... Kirby, našao sam ga. Dok sam se zel... John Kibaz. <laughs> eh, <dole. laughs> e, dobro. Ovaj, e sada, znači u slučaju da, ovaj, kako se zove, Izrael dođe u situaciju da palestinska država postoji na srednjeg ove teritorije... To je katastrofa za ove iz, iz Sad, manje bitan ovaj Netanjahu. On nema po meni tu nikakvu političku budućnost. Džal da sravni gazu sa zemljom, džal da uđe u mirovne pregovore. A, sve vodi ka tome da ovde neće u imati rešenje i da će neokonsi iz Amerike po meni dobiti blanko, ovaj, kako se zove, zeleno svetlo, da krećemo u jednu ogromnu eskalaciju. Jer ja ne vidim tu rešenje za ni za jedno, ni za drugo. Neće Izrael dozvoliti formiranje palestina po meni. Mislim, nema konci. Evo, imamo sad imamo jednu, jednu liberalnu, je li tako, belu kuću. Ovaj, ovi klasični nema konci ne mogu ništa, zato što su oni, dakle, Trump glupi. je... Glupi. Ne, nisu glupi. Trump je razorio Republi, staru republikansku partiju. Uh -huh. I oni apsolutno pa ovaj, da, oni dobro, dobro oni su da taj praktično tu tu neokonz ideologiju sprovode sada demokrate odnosno bajdenova administracija a ali i prosto oni mogu da da pokušaju dalje da da eskaliraju da, da, da šta će šta će da se desi ako ako kinesi krenu na tajvan onda dakle razvučane su sjedinjene države uh, njihova hegemonija, opet pomenuću opet Fursova, kaže lepo za ovih dana je govorio, kaže nije Trump antiglobalista, on je samo starog tipa globalista. On prosto smatra da treba da postoje i Svatska banka i Međunarodni monetari fond i Amerika kao dominantna sila, ali da ona prvo mora da, se, da bi bila dominantna sila da, da izleči samu sebe, da se bavi svojim problemima, da ne treba da se u sve meša i da prosto stari stari poredak ne može na isti način da funkcioniše. Ovaj a ova e, ekipa znači Biden a pre toga a, mislim Biden je li je samo to lice koje koja je predstavlja, a pre toga je to bilo Obama. E, je bilo, Obama, je bio Obama, ovaj a, je zapravo a, dakle to su ljudi koji hoće taj ono ono što Schwab zove veliki reset. A, dakle da se da da se ovi svi problemi uh, i, i u koji je uh, ovaj, uh, u kojim, se kapitalizam kao sistem našao budu rešeni uh, tako što će da se resetuju, tako što će nestati dugovi, tako što će... Nešto od toga imamo i u, imamo i u filmu Fight Club, kada ovaj, uh, se ruše... Zna da se zanima, film je snimljen 99. godine, knjiga ne, ne, napisana još film. pre. Ovaj, uh, Posljedna scena ruše se na dve kule ovaj, uh, svjetskog trgovinskog centra. A, uh, mislim, odnosno, uh, ruše se dve kule, a posjećaju na ono što se desilo dve godine kasnije, narušenja kule trgovinskog centra, ona, uh, njega organizacija se zove uh, nešto mreža, što opet liči na Al-Qaidu i tako uh, dalje. Ovaj, taj odnos pop kulture i, i politike je do, ovaj, uh, dosta onako zanimljiv, rekao bih čak ezoteričan na neki način. A, uh, u svakom slučaju, uh, mislim da, uh, da, da ovaj, ovaj model uh, koji postoji je istrošen, to znaju i na samom zapadu, ali imaju jedan veliki problem da zapravo uh, naprave taj reset, uh, jer je dovoljno zemalja uh, poraslo umeđu vremenu, njihove ekonomije su porasle, njihova vojna moć I takođe prisutno je prosto imaju kompletnu organizaciju BRICS bratu. Jeste i one su prosto prevelike da bi da bi mo ono da bi da bi ne samo da su prevelike nego ovaj da bi ih ignorisali nego nego što oni zapravo sad predstavljaju veći deo svetske ekonomije. I jednostavno Amerikancima i da čak rekobih sa Amerikancima rekobih globalistima se dešava ono što se desilo u britanskoj imperiji ovaj, krajem 19. veka i što je praktično bilo potpuno već jasno posle profesorskog rata, dakle njihova moć je jednostavno otišla u istoriju i sad je sad je to problem. Prosto tranzicija, moći tranzicija svetskih, svets, ovaj, svetskog poredka uh, iz jednog u drugi je uvek jedan vrlo krvav proces. Ali šta će da se desiti Godina desi sa... kasnije Velika Britanija i dalje ozbiljna igrač na svetskoj sceni. Ne kao što je bila, ali umeju, umeju da, da, da zamaste, da zabašure i dalje ucenjuju. Nešto se pitaju, naravno ne kao presto... Oni znači ume, i... oni su, mislim, pak jedna, onako, jedna pakosna tetka, kako, ne znam kako drugo, drugačije da ih nazovem, ne. pošto imaju i dalje svoje fazone, čak i šarp, rekao bih u mnogo čemu, ali više su u stanju da se bave intrigama na svetskoj sceni nego zaista nešto da urade. Dakle evo vidimo u Ukrajini oni su bili veći jastrebovi. Pa čak i kod nas Tony Blair naš ili savetnik u svoje vreme. Da. Ovaj koga od država plaćala je bio veći jastreb od Clintona kad je, kad je bilo u pitanje u pitanju bombardovanje sazn republike Jugoslavije. Sada su u Ukrajini oni veći jastreb takođe dosta mi je zanimljiva njihova uloga ovde kod nas. Dakle, mi smo pre ovih događaja u Banjskoj imali izjavu ove Ališa Kerns da su crkva i ovaj, ovaj ambulanta krive za... Ne da krive, nego da su oni organizatori teror, ovaj, teror, srpskih terorista i tako dalje. Tako da, zato i ne znamo zapravo šta se, šta se dogodilo, jer, jer se fino priča uklapa u tu, u tu njenu konstrukciju koja služi isključivo za satanizaciju Srpske pravoslavne crkve, kao zapravo institucije koja je jedina srpska institucija koja drži za ovaj, narod na Kosovo i Metohiji i koja je glavna naša identitetska, naš glavni identitetski temelj na Kosovo i Metohiji i jednostavno a, oni su, da kažem, tu pakosni, ali opet su tu Amerikanci glavni igrači. Evo sad smo imali Hila, on je na ovom bezbednostnom forumu a Beogradskom izjavio nešto da Srbi treba da ovaj, prebole Kosovo. Pa lud, čovjek. Nije ja ja lud, ne, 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 ne on ne, je vrlo... Okej, okay, ne, ne, nije, nije, ne, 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 to sam ja onako, je li ovaj, rekao ovaj, figurativno. E, nije lud, ali je frapantno bezobrazan. Tako je, tako je, ovaj, frapantno je bezobrazan a, prito imajući u vidu da je on direktno neprijatelj uh, srpsko narod. Ja ne znam kako su uopšte dozvolili, kako su mu da, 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 da li a greman jer je greman, jer je, oj, samo njegovo postavljenje uh, stravična provokacija. Čovjek koji se slikao sa teroristima iz, iz OVK, Da, usput, bilo je bio fenomenalan tweet Haradina ja pre neki dan koji je rekao da terorizam neće proći, znači... I stavio zastavu Izraela. Zastavu Izraela, da, da, oduševio sam se, ovaj, tako ne, da... Ne, ne, tu, tu imamo paradoksalnih... Zato ili... bi trebalo da se pitamo, mislim, i ove iz Republike Srpske, ovaj, s kim, s kim podržavaju koga, znači, prosto to je iz Srbije, znači... Stevane, jeste li videli možda nema. tweet uh, Justin Bibera? Nisam. Na Instagramu. Pa, crno bela fotografija... Uh -huh a, pa, nekom je vjerojatno poslao fotografi, čak i on, i ona, ona, on kao pevač, je li glumica Jamie Lee Curtis. Istu fotografiju su uzeli i stavili Pray for, for Israel, a slika crno-bela fotografija apsolutno uništene gaze. E, I naravno, e, brdo tvito kao čoveče šta radi, šta Pray for Israel, ovo je gaza koji su Izrael, mislim, ovo je Palestina koji su izraelci izbombardovali i onda je on brže bolje celu tu sliku sklon... Mislim, pojma nemoj. Neko im je rekao podrži Izrael, dao mu on našu neku sliku. Da, a u stvari kod Jamie Lee Curtis je bilo još gore. Evo sada baš da pri... kada, kada pričamo o ovoj opštoj uh, konfuziji i podeli, a mislim da jeste interesantno gledalcima da se ne zaleću i da tu vide i pošto mnogi vole da prate te društvene platforme gde su poznati, Jamie Lee Curtis je postavila izuzetno dramatičnu kolonu fotografiju palestinaca koji drže svoju decu ovako gledaju mm. u nebo i beže i piše Pray for Israel. I onda je, naravno su i njoj ljudi rekli čovječ, ovo su palestinci. Ovo. Da, da. Ni, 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 Ne, prosto neću, neću da stvari po, po ovaj, po, pogrešnu sliku, zato kažem, kompleksna je stvar, yes. vrlo ovaj, i to, to mislim, jesu stvarno ono, strašne stvari i manipulacije, ali i razumem, kažem opet, i ove iz Republike Srpske što su stavili ovaj, Davidovu zvezdu a, i sve, i posebno imajući u vidu da su Srbi prekodrinski u drugom svetskom ratu u Jasinom stradali zajedno sa jevrejima. I mi jevreji da, jesu da učinički narod. Mi smo, naravno, mi, ovaj, mi, da, to nije sporno. Da, moj rođeni deda, ovaj koji je, koji je bio partizan je bio u, u logoru u, u jedno vreme, u, pa je posle u Norvešku interniran, ovaj, za ratne zarobljenike, u, ovaj, ovde u sajmištu, a, gde, su tako, je takođe stratište a, jevreja. A, njegov rođeni brat, koji je bio ravnogorac, znači moj dada stric Milutin Gajić, a, je čovek koji je, kak, zaboravim kako se zove, da pa se zove počasni jevrin ili tako nešto, ali to su ljudi koji su, a, koje zapravo su jevreji nakladno posle drugog svjetskog rata ovaj, odali im priznanje i čak neki a, ovaj, orden ili tako nešto, a, kao, ne, kao ljudi koji su spasavali jevreje. On je spas, spasao jako puno jevreja svojim vezama, da, da se izvuku iz Jugoslavije, dakle, da se izvuku iz Holokausta. Dakle, to što ja ovaj, ovde, da kažem, govorim jednu lizu gde prosto o Izraelu, koje je vrlo kompleksno društvo, a govorim kao o zemlji koja je uh, u geopolitičkom smislu američki nosač aviona na, na bliskom istoku, ne znači da ja nešto imam protiv ljudi. Ne kažem čak i ovo da se, da se pravdam sa nekim, nego prosto uh, uh, želim da želim da kažem da je stvar vrlo komplikovana a i da a, političke, referen, a, političke preference, političke geopolitičko stanje a, lični neki ovaj da kažem animozitet a, animozitet ili, ili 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 navijanje za ovu ili onu stranu na osnovu toga e, znam ovoga ili ovo mi je porodična istorija to su različite stvari i ako analiziramo proces pro u promeni uh, svetski ovaj svetskog poretka a uh, prosto moramo ite kako te stvari da razgraničavamo i da vidimo šta je šta, ko kom je kome uh, saveznik, uh, ko kom je kome savetnik, kad smo ovaj već uh, na prostoru Balkana i uticaja različitih uh, zemalja i prosto moramo moramo da budemo vrlo izbalansirani. Mi smo neutralna zemlja, barem smo to proglasili ovaj, pa sad znate, neko nam veruje, neko ne. A, imamo ovde i uticaj mnogih zemalja, ovde su svi prisutni a, i ne možemo da se istrčavamo tek tako sa nekim, ali moramo jednu stvar da znamo. Neko je priznao Kosovo, kao, odnosno da priznao, priznao secesiju Kosova i Metohije, neko nije. I to je ja mislim jedna osnovna u ovom slučaju Izrelina žalosprizu uz pomoć naravno Vučića setimo se celog tog ovog Vašingtonskog plana ali šta hoću da kažem. Ne. Dakle a ovaj prosto ono što je što se naše spoljne politike tiče, treba da bude prvi a, i poslednji a, prva i poslednja tačka alfa i omega to je odnos a, stranih aktera prema našem suverenitetu i teritorijalnoj integritetu. Ali to očigledno nije ni kod Vučića, a Boga mi nije ni kod Dodika. Sad je put potpuno i relevantno to što je poslovica pokazala x puta da je fantastična para vrti de Burgija neće, i to što se dešava sada sa ovaj Dodikom koji odjednom se tako ovaj jeli istično, ali šta je sad u meni ovaj, u cijeloj priči najinteresantnije? On se tako brzo istrčava, A pritom zna, pritom zna da nije voljen, uh, e, dobra je to što Vučić zna da ovaj nije voljen, nego apropo ovih crno-beli podela, ti Srbi koji su sada a priori za Palestinu, to su ljudi koji Izrael pos, pos posmatraju kao cioničku državu, što vi rekoste ste nosač aviona, ovaj, tu američkog, tu na Bliskom istoku, kao apsolutni savjeznik Sjedinih američkih država, ko je bombardovala Srbiju i ko je dan danas čiji ovaj I još jedna stvar moram reći blaći... se ovaj ovaj smuca tu i gamiže po Beogradu je li a srpska vojska ne može da uđe na Kosovo iako je to Kosovo Srpska. još ne samo to nego ide da proverava gde ide, ide helikopterom da gleda da gleda da su naše trupe mislim a tu se to je sve vuči dozvolio da ste naravno naravno nego sam to da kažem naravno da je on dozvolio da mislim to da, ovaj nego stavio još jednu stvar da kažem uh, takođe pre nekoliko godina Uh, izraelska vojska je učestvovala, uh, odnosno avijacija, u okviru proslave Oluje. Što je meni potpuno neverovatno. Dakle, Fascinantno. Dakle, Fascinantno. ta uh, Oluja se dogodila uh, u okviru... Genocida o, o, na srpski narod. Genocida Pogroma. na srpski narod, ali nije samo to, nego u okviru da ja kažem po vam, je, ovaj, kao deo projekta povampirenja ideologije hrvatskog državnog prava i ove, nezavisne države Hrvatske koja je praktično tuđman je napravio a, revitalizaciju jeli ustaške ustaške ideologije koja je zajedno ubijala najviše Srba ali a, je je ovaj ubijala masovno jevreje E, i Rome. To se htio da kažem, kakav paradak. I uh, prosto mi je neverovatno da jevrijska država učestvuje u, u proslavi te oluja, a to se dogodilo. Uh, i to, je, to je pre svega ovaj, njihova sramota i ima ljudi koji to kažu. Znači, ovde je bio, ovaj, kako se zove, Frajn Zuruf koji, ko, koji govori o tome, on godinama, uh, godinama govori zapravo da je e uh, govori o tom uh, genocidu na crbima, pa imamo i ovo grajfa isto i tako dalje. Dakle postoje ljudi koji koji to prepoznaju, ali prosto uh, to su veliki da kažem minusi koji koji su oni i potpuno nepotrebno uh, učinili prema nama. Dakle to priznanje Kosova i i odlazak na na Oluju. Uh, tako da kažem, ali i, i, opet, imamo, imamo, imali smo i za vreme rata u Bosni, naravno, ovaj, dobrovoljce, džihadiste iz, iz muslimanskog sveta, pa i od muslimanske braće, a Hamas je deo te muslimanske braće. Ovaj, tako da kažem, uh, prosto, Ma, mi treba smo da se... Jevreja, koje, mi smo imali gomilu jevreja koji su gomilu nacističkih i ustaških uh, zločinaca, uh, kako kažem, izvodili na svetlo sunce iz miše rupe koji su bijeli Srbe. Jer su oni to sve dokazivali ljudi u svojim knjigama i borili se za tu srpsku pravdu, da se dokaže kolike... Bilo to jevreja koji su dokazivali da je najveći genocid, da najveći genocid u drugom svjetskom ratu počinjen nad Srbima od strane... Hrvata, to jest od strane Ustaša. I onda sada imamo apsolutno paradoksalnu situaciju da je zvanično Izrael učestvuje sa ne, Hrvatima to. na proslavi godišnjice u Luve koji stvari bio novi genocid i pogrom na Crbima, samo pa nije prošlo ne znam koliko, ni dve dače. Tako, decenze. a evo ima još jedan paradoks. A, znate koja još, ista, ko još istakao izraelsku zastavu? Pa, Azerbejdžanci. Azerbejdžan. E, to to. Je, to je, dakle, muslimanska zemlja. Dakle, Turska, osu osuđuje je li Izrael, Azerbejdžan koji je praktično Republika kako imamo ko Republiku Srpsku, je li Republika Turska. Šalim se, ovaj, ali. <laughs> znači im Azerbejdžan koji je glavni ovaj turski saveznik i oni su praktično smatrali sebe Turcima, jezik im je dosta blizak. Oj, ovaj, dakle saveznik na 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 južnom Kavkazu. A, koji podržava Izrael. Zašto? Zato što je Izrael e, njima pomogao u oba rata ova 2020. i 2023. redovno, protiv Jermena na Gornog Karabaha, a opet Izrael to radi zbog e, ovaj, toga što Azerbejdžan oni vide kao konkurenta Iranu, koji je njihov glavni regionalni e, protivnik, a s druge strane e, Izrael turskoj predstavlja problem zato što podržava kurde u uh, u u Iraku, a to je onda turskoj problem jer je zbog čitavog kurdskog pitanja koje je nerešeno, dakle najveći narod u Bliskom istoku koji nema svoju državu nema država, uopšte, a živi na teritoriji i ovaj, nekoliko uh, nekoliko država. Znači, Oni žive u Iraku i u Iranu i u Turskoj, tako? Uh, jeste, i u Siriji, i u Siriji. Uh, dakle to je prosto zašto ovo govorim? Dakle pominjem samo muslimansku državu koja po, koja po, koja je podržala Izrael, ovaj govorim to zbog toga što a, a s druge strane imamo takođe da ovaj, Kosovo takozvano, odnosno Albaniju ovaj, i Albaniju koja su da je koja je podržala Izrael. Ovaj dakle a muslimani u Bosni nisu. Odnosno, zvanično nisu. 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 Da, da, o, da. Ovaj, da, nisu. I ti bi mogu, da kažem, iznenadili su me, ovaj, onako, rekao... Pa oni su turska, standardno. Ovaj, pa, to je isto vrlo nategnuto. Oni su, ja mislim, pre svega zapadni projekat kao, kao i albanski projekat bili još od... od, od pa, Naravno, ali od, od oni misle da je turska Kalanin. njihove, njihova, njihova rodina. Uh, je, dobro, a to, to misle, to misle običan narod, ali ovaj, ono šta rade elite je druga stvar. U svakom slučaju, iznenadili su me, ali šta hoću da kažem? Dakle, ovaj, imamo potpuno neke neverovatne linije podele. Ta taj Azerbejdžan koji ima polumesec na svoj za, zastavi, stavi Davidovu zvezdu na one, ovaj, na svoju verziju Dubaja u Baku, one tri kule, ovaj, tri plamena ovaj, u, u Baku. Uh, opet zbog nekih svojih uh, geopolitičkih razloga. Tako da, kažem, ovo je stravičan problem. Mogu misliti što će, bude, koja će haos da bude u komentarima. Ovaj, uh, posledno... Nema veze što više. To ne, ne, ja volim, naravno. Nego... Ne, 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 ma nikam ne, ne, zato ne, ne, haos? Zato što, zato što je ono što je moj glavni apel. Srbi, nemojte previše da se ložite. Da, da. Nemojte da se zala, da se srčanite za jednu ili drugu stranu toliko. Prosto nije ovo naš sukob na taj način. I treba i da razmišljamo o svakom aspektu jedne vrlo, vrlo složene priče koja uopšte nije jednoznačna, koja je na sto mesta paradoksalna, a teko kakvu predistoriju ima i šta će još donese u budućnosti, pojma nemamo, ali je prosto to protiv prirode naše kulture. I mislim, zato ja kažem na, nas volim, jer smo ovaj, takvi smo kakvi smo, znači ovaj, odmah moramo da, da, da se postavimo. Stevane, ve, većina gledalaca ovog kanala kada su uh, da, političke prilike u pitanju, a pogotovo kada recimo u pitanju Amerika, su u fazonu, aha, on je moj neprijatelj, neprijatelj Amerike, a onda ako je tako, on je moj prijatelj. Što je logično, da. ali se radi o tome što je ovde još, da još da <laughs> komplikovanije. komplikovanije. tako je. Da. Um, ovo sam hteo da pitam, dok mi radimo emisiju danas, i sad ovo će biti malo na čekanju, jer sam uh, ovaj, ima... To je šteta, zato što će u među vremenu ko zna šta da se dogodi. Ovaj. A, pa dobro, ali ajde da preduhitrimo barem to, zato što e, taj deo, ako se dogodi, on će trajati on se neće završiti. U ovom trenutku, iako su bila predviđenja još pre dva, tri dana, da će Izraelci e, već ući u gazu, još uvek nisu ušli. Na da današnji dan, kada pričamo, današnji dan je koji, 12, 12? E, da, 12. 12. oktober, da. 12. oktober, još uvek kopnane trupe Izraela nisu ušle u gazu. Nisu ušle i mislim da ne bi trebalo da uđu. Ako uđu, ovaj rat može da postane i regionalni rat, što znači da vrlo lako, odmah će se uključiti Hezbolah na severu i to još ozbiljnije nego ovo. Ovo se sad su samo, da kažemo odmeravanje snaga. Izrael je među bombardovao Siriju nekoliko puta mm -hmm. i Sirije su stizale, koliko sam čuo, rakete, ne znam da li je, da li je tačno ili ne. A uh, politička je još jedna vrlo bitna postavica koju nismo pomenuli, to je da se normalizacija između Saudijske Arabije i Izraela nije dogodila. E to sam sa kole, sa Brankom Pavlovićem uh, kada vi ja budemo pričali pretpostavljam da će I još jedna stvar sa Saudici su ovaj pomerili da kažemo uh, Golić i rekli su može da se dogodi, ali posle priznanja palestinske države. To je što je fascinantno. E, a, mislim čak da se, ne mogu se sveti, da sam s Brankom Pavlovićem, jučer li prekričao, počeo tom rečenicom intervju i rekao, Branko, ja sam bio ubeđen da ako Saudijska Arabija i Izrael budu postigle mirovni dogovor, da će onda Izraelci da nahuškaju Saudijsku Arabiju da uđe u konflikt protiv Irana, mm. u konflikt sa Iranom. A pošto se to nije desilo, a to je toliko vez koje prošli ispod radara, a po meni je to bila najznačajnija možda vez cele ove priče. Sam ja ubeđen da je neko od ovih iz duboke države, moram tako da ih nazovem, jako moramo da služimo civilnim rečom kom, kada pričamo o, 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 sirovoj geopolitici, računao na taj konflikt. Saudijska Arabija, Iran, Naravno. a, da, a, to, a to se ne izdesiti. Neće. I, a, a oni su već sad izbombradovali celu gazu i pripremaju se da uđu u kopnani trupama. A Sve svemu sudeći bit će masakra. Neće se desiti, tu jedini, da kažem, iskače malo Jordan, da je više proamerički, u odnosu na, ovaj, na, na sve druge zemlje. Mislim da su Amerikanci malo videli da je tvrdo, jer iako previše proguriju, može se desiti zapravo da budu dugoročno izbačeni sa Bliskog istoka, već su njihove pozicije i tekako poljuljane. A, Iranci su rekli ako se nastavi da će direktno da udaraju po američkim trupama u ovaj Iraku preko svojih obićinskih milicija koje su sličnih Hezbolahu. Uh tako da prosto n, n, nije više uh vino ko što pređe beš. Stvari su se stvari su se dosta izmenile. Uh i i zaista mislim da da živimo u zanimljivom vremenu. Htio sam jednu stvar da kažem, prosto pomenuo sam uh, ovaj nevezano, zapravo vezano. Pomenuo sam Bajnsku i plašim se da ću zaboravim ako, ako ne kažem sad. Dakle, šta god se da se desilo toga dana. Znači, ja stvarno nemam predstavu, a mislim da, da ovaj, je vrlo teško uh, ovaj, znati šta je tu u stvari uh, bilo. Uh, jedna druga stvar se desila koja mislim da je dosta uplašila naše neprijatelje, pre svega zapad, da. Ovaj, a onda da kažem i Uh, Mislim da je... ja znam ove, šta se reći, ali ne, neću da, da ovo srljam u <laughs> Dobro, dakle, šta se desilo? Uh, kada je naša javnost saznala da su uh, tri Srbina poginuli, poginula, a, uh, pre nego što je krenulo raščivijavanje ko je, šta je, kako, oni su odmah postali naši mučenici. Na neki način je javnost naterala državu da proglasi dan žalosti, ljudi su masovno pokazali solidarnost, otišli su u crkve vrlo dostojanstveno. Ja mislim da, su, da, da smo mi u suštini vrlo ozbiljan narod i vrlo uh, sposoban da dostojanstveno se ponašamo u kritičnim momentima. Setimo se uh, Đinđićeve sahrane, setimo se sahrane uh, posle toga Patriarha Pavla, ostalo Miloševićeve. Uh, dakle, postoje moment, setimo se 99. godine, kada su ljudi bili svečani, kada je prvi onaj koncert bio zapravo ozbiljan i odlazak na most dok naravno nije potpuno neću da kažem tu reč, jesmo na ipak nekako jeste YouTube, ali je televizija. Šta je uradio s tim Željko Mitrović, cela ekipa ta Državna Julovska, ovaj sa sa onim da su plesanje na mostu, obesmislili be, su, dakle, odlazak na mostove, potpuno su, mislim, to profane. Evo, sad taj Visti Mitrović je glavni Amerikanac. Dobro, ali ovaj... Željko Mitrović je čovek kome je sudbina odredila da obesmišljava, ali se... Ali... Ne, jeste, ali obesmišljava Do, da, za... Da obesmišljava sad... sve, svaki aspekt života. Za, za, za američki račun, mislim, vrlo jasno, to je sada... Tako je. Ovaj, to, to je, to je sada tako, ali to je druga stvar, dakle... A ova tri čoveka su postali srpski mučenici. Njihove fotografije su se svuda pojavile. Svi, a, da kažem, delovi društva su nekako, gotovo svi, od, od vrlo, a, vrlo svečano, vrlo dostojanstveno reagovali. Sve navijačke firme su takođe ovaj, to pokazale. I imam utisak da su zapadnjaci onako jedno dva dana ćutali. Na sličan način na koji su ćutali za vreme Litije od Crnoj Gori. Dakle, šta su oni vidjeli? A, ovde nije krenula kuknjava, nećemo da ratujemo, nemamo dece za, za rat i tako dalje. Ne. Kad se vojska na Kosovo vrati, a vratit će se kad tad u trenutku dok se ovo rekli, počela su da zvone crkvena zvona, doslovce. do slovce. U trenutku kad ste rekli ovu rečenicu, ne znam da li čujete ste? Čujem, čujem, ali se čuti u emisiji, nije bilo. U emisiji neće, ali u, tre, evo, da. gledajući, u, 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 trenutku kada je Stevan izgovorio ovu rečenicu, meni vrlo simbolično, počela su da se čuju crkvena zvona. zvone. Okay. U svakom slučaju, Posle toga je krenula, naravno, kampanja i tako dalje. Sad imamo celu jeli, mašineriju, sad ovaj, ko ovaj hil pomenuti a, zahteva da istraga se sprovede, da se predaju, da se procesuiraju kome, šta kome da predamo ljude, ovaj kurtiju pa sudovima, ovaj je li tvorovine koju ne priznajemo. A barem barem zvanično, znači prosto to a, su stvari a, a, ja mislim koje su ipak zabrinule Drugo, zabrinulo je naše neprijatelje. Drugo, zanimljiva mi je izjava uh, ovog policajca koji je poginuo uh, Albanca, koji je takođe naš građanin, uh, koji je odmah pozvao Kurtija na deeskalaciju. Ja mislim da su... Izjava, Albanci poge, na Kosovu i Metohiji. Da Sve rekli izjeba poginulog. I brata poginulog. A, brata, pa okej. Okay, da, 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 brat poge. poginulog alba, ovaj, Albanca. Drugo, ja mislim da je većina uh, Albanaca na Kosovu i Metohiji da su, da su ljudi preplašeni od rata. Znači, ne, ne treba rat ni njima ni njama. Ali je... Ali je Kosovo naš? Ali Kosovo je naše. I to prosto ta, ta činjenica će morati jednom trenutku i da, da se materializuje. Tako da, uh, jednostavno... Uh, zanimljivi su stvari da dakle ako je nešto čak i zamišljeno kao zato sam ja rekao false flag dva dva moguća odnosno za događaja za koje se spekuliše da su možda i false flag. Jedan je ovaj a, ovaj u Gazi, drugi je a, odnosno ovaj desant je ali Hamasa na na Izrael a, i na i na vojsku pre svega. A, a drugi je a, ovaj događaj u Banjskoj čak i da jeste, to kreće da živi nekim svojim tokom. Znači, ne ide sve po planu. Prosto život je uvek nepredvidljiv i uvek se stvari dešavaju nekim, uh, nekim svojim tokom. I zanimljivo je da ovaj, ako je plan bio da se, da se nešto izazove, da onda krene mržnja prema crkvi i tako dalje, pa onda na talasu toga da kre, ovaj, još veći pritisti na srbe pa da se desi nekako uh, iseljavanje, ovde je čitava javnost regla. da može, hoćemo tako, ajmo. I ja mislim da su se tu zabrinuli i Amerikanci, s obzirom da imaju i ovu Ukrajinu, gde je već ovaj Kirby, koga sam pobera, dobro, ne mogu da ga se setim. Tek će da plaču od On već Kirby. najavio, sad je sad ne, ovaj, rekao, eto, otprilike najavio je kraj predaje pomoći ovaj, Ukrajini, A u isto vreme sad imamo izgleda prob Stebane, tako da zemke geop... i tako dalje. Vi ste i centar za evropske studije, ali ja ću sad reći instituta za instituta za evropske studije, ali uh, taj isti Kirbi je pokrao dosta para, ali sve to sla... sve ono što su slali u Ukrajinu, oni su uzimali 10, 20, 30, 40% pomoći, pa se onda kaže zvanična cifra, oni su oni su to delili među sobom, ali doći će ja... i to na ovaj naplatu. Ne, ja sam rekao, ja Dobro, ja sam rekao. Ne ne, ne znam o tome mnogo, ali eto ja isto tako sam pro pročitao da se dosta oružja koje je bilo namenjeno u Ukrajini pojavilo kod palestinaca. Uh, šta je tu bilo odnosno u, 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 kod Hamasa da, ovaj, kako se to dogodilo to je isto ovaj, vrlo zanimljivo ako se dogodilo a videli smo oružje prosto tu ovaj, kažem i dalje mnogo je dezinformacija mno, ovaj, veliki je taj medijski šum ne znamo tačno što se desilo ali u svakom slučaju imamo dva događaja za oba sekar jedan je minoran u poređenju znači ne možemo da poredimo ovo kod nas što je bilo bez obzira na na tragediju a sa da kažem razmerama ovoga što smo imali na bliskom istoku ali međutim mi smo bliski istok nego zapadno krilo to uvek volim da istaknem bolje biti avangarda ovaj bliskog istoka nego zadnji kraj Evropske unije. A dakle <laughs> pozdrav uh, svim gledaocima iz ovaj privremene države Hrvatske. Ne <laughs> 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 znam. Dobro, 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 dakle, tako je, ajde. Ovaj, um, dakle, prosto uh o, reakcija stanovništva je meni moj, najznačajnija stvar u svemu ovome. Dakle, u svoj toj buci, ko je šta je, kako je, a, uh, imam utisak da je to uh, ono što opet popomenut ovaj naš gost nedavni uh, ovaj Fursov uh, profesor a, uh, zove Crni labud dakle neki događaj koji, koji se desi koji niko nije predvideo a on menja tok istorije dakle moguće da je Crni uh, labud u ovom slučaju uh, a, da ja bih rekao da je, da je beli labud a, uh, bila ta uh, zaista svečana reakcija ponašanje uh, većine srpskog naroda koji uh, je odmah naše a, poginule momke a, jednostavno proglasio za naše mučenike. E, to me naravno podsjetilo na, na Bliskom istoku, je to vrlo česta praksa u recimo Tripoli, u, ne ovom u Libiji, nego u Tripoli u Libanu. A, imate portrete tih ove ovaj, ljudi na, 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 na sve strane. A, u Siriji takođe sada, dakle, kad neko pogine, odmah se kaže, to je, jeli, naš mučenik pogino za to, to, to. to. Dakle, Ovde je narod tako reagovao i ja mislim da, da će dva puta da se zamisle na, na zapadu naši neprijatelji, moram tako da kažem, a, kako će se narod da se ponašaju. Evo je, i vidimo s ovim sankcijama mm -hmm. što su, ova, kako se zove, Kramonka je pomenula. A, prvo, odmah je Mađarska reagovala i to je fantastično što imamo barem jednog saveznika u Evropskoj uniji i NATO-u. Sad ćemo i Slovačku. Puno, a sad ćemo da imamo i Slovačku, tako je. U uh, Rumuniju nemamo na političkom nivou, ali imamo rumunski narod koji voli Srbe, isto važi i za Grčku, uh, tako da toliko o našoj usamljenosti, uh, dakle, zanimljivo je da je, da, Milanović je ismeo te sankcije, predsednik Hrvatske a jedan od meni najzanimljivijih tipova ovaj, no, on na, je, Balkanu. On je, on, je, on je definitivno, ja sam u nekim njegovim iđevo imao tačke saglasnosti sa Milanovićim, ali on je potpuno opozit od Plenkovića. On je, tako on je, on tako je. Veze, ali o čemu se radi? Dakle, cela ta priča o sankcijama, možda reći ti bude, mislim, ne znam, ali ra radi se o tome što, ja mislim da počinju polako da shvatite da to nas baš briga. <laughs> Pa, a, to je tek početak. Tako je. Ali, ali bukvalno počinje da shvataju da 90% Srba doslovce nas baš bliže. Ne interesuje nas. Nas interesuje da se vojska na Kosovu vrati. Tako. tako, je. Da. A, da, to, je, to, je, to je lepo za pažanje, a ja ću dodati, ja ću dodati da ja lično vidim a, jedan porast a, patriotizma kod Sr od, od korone na ovamo, Evo, možda, me, ovaj, možda se varam, ali teško se prevarim kad o ovakvim stvarima pričam. Jel, obično dobro promislim i dobro pogledam i zanaliziram pre nego što recimo sam zaključim, a tek kamo li kad kažem nekom drugom. Porast jednog zdravog patriotizma, bezkompromisnog, ali zdravog za razliku od toksičnog nacionalizma koji je dominirao srpskom političkom senom u vreme šešelja i tako dalje. Dakle, ovo je jedan nacionalizam koji je uh, hrabar, ponosan i koji uh, ne mrzi druge, ali ne da na svoje. I koji će znati i da se brani, a ako treba znači i da napadne. Da, dakle, čini mi se da vidim uh, takve generacije na pomule. Evo, da se prekrstim. Ne, potpuno se slažem sa vama i često, kad sam pomenuo onaj događaj, dakle, uh, bombardovanje 99. i... Uh, bombardiranje 99 i ovaj je li to što što su neki ljudi mislili da porodica bila koja je izašla na most a i da je to zaista izgledalo ovako svečano a da je odmah onda se uključio uključio razni mislim da li to su to strukture državne i tako dalje da zagade jednostavno tu situaciju i sad vidim on sad je ključni dokaz svima da kažemo ovaj pro NATO ekipi, da je to zapravo sve namešteno, da je to sve državni projekat, da naravno Vučić stoji iza svega, što je jedan... Od tamo... događaja u Banskoj? Ne, ne, ne. Govorimo o ovom procesu, o, ovaj, ovim, da kažem, to, toj novoj generaciji aha, istopatizmu. Dobra. To je što su slikali nekog momka sa AV majicom koji je ovaj pravi o grafite. Šta, šta, znači, to onda govori, aha, dakle, sve su to naprednjaci napravili, to ništa nije organski, sve to... O čemu se radi? Dakle, imamo uvek neke, neke procese koji se prirodno dešavaju i naravno da se kači i država i raznorazi i razni saboteri ovaj, koji će... Izvinjam <coughs> se, Koji su ovaj, sposobni da sve što je zdravo i lepo upropaste, ali prosto mislim da, da, da imamo i iskustvo neko kao društvo a, koje, koje nam daje, da kažem, a, sposobnost da prepoznamo razliku prosto vidi se kad je nešto, kad neko previše srčani i patrioti i onda kad krene da priča ja bi ovo, ja bi ono, a, uh, ovaj, tako neke ekstremne. Kad god čujem neki onako ekstremizam, ovaj, uh, uvek vidim, mislim, u, 90, u 99% slučajeva se radi o, ovaj, namernom pokušaju sabotaže uh, jednog zdravog odnosa naravno prema i prema identitetu i prema ljubavi prema naravno svojoj zemlji i svojoj aso je porodici i svojoj crkvi i tako dalje. Ali ovaj mislim prosto da da je to nešto što je takođe o ovaj, ti mehanizmi zagađivanja koji do, ovaj dakle kada se nešto nešto u društvu desi dobro pa da onda delovi države zagađaju te procese ili vlasti da je to da je taj mehanizam prilično anahron. I da prosto ne više više ne pije vode, što se kaže kad pomenu se ove liberaši koji sada uh, tvrde da patriotizam, oni to zovu desničari, i ako po 500 ti put evo zovem bilo kog liberaša da mi u komentaru napiše šta je desničar, pošto za jedno dva meseca... U... E, evo, dobro ste to prekinem, evo, samo moram da prekinem, znači, uh, odlično. To je jedna stvar koja mene izuzetno nervira. Dakle, postoji, samo, postoji jedna, jedan koncentracioni logor za patriote, I oni samo mogu da, da dakle, ti ako si, ne znam, patriota, nacionalista, nije bitno, rodoljub, kako god nazove, da ćete ti moraš da si desničar. Pa to je isto kao što ovim isključivo podržavaju Izrael. A možda si i levičar patriota. A, možda pa možda si, a možda si zeleni ekopatriota. Pa naravno. A možda si libertarijan. Znači, sve te pri to, to des, desnično, to je kao neka... Sad, sad, znaš, sad treba čovjek da, da se strese sad, ovaj, da da, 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 da. ode u ćošak i da plače. Mislim. Ali to je sve, sve deo one stare priče iz 2008. Kosovo za patike ovaj de, desničari i mislim prosto uh, ponavljaju iste iste ove formule zato što su a... neinventivni zato što su suštinski izgubili u bici za hearts and minds, kako bi rekli. Dakle, za srce i umove. Je, jednostavno, uh, potpuno su anahroni i uh, samo onda ovaj više te iste retorike koriste, ali to zapravo više nikoga ne, ne dotiče. Uh, postali smo imuni. Postali smo imuni kao virus na na taj, na taj atlantistički antibiotik, eto, to je to. E, bravo. A, e, ali, šta hoću da ovaj, šta hoću još da dodam? Jeste primetili kako su liberaši potpuno neiznijansirani, zato i možete da ih zovete sve, da ih u koš liberaši, jer otprilike zna se, a, a, a liberaš, a, voli Bajdena, voli maske, a, a, podržava Ukrajinu, voli vakcine, obožava 5762 ovaj, a, identifikovanja seksualna i tako dalje, i svi su isti sistem. A recimo kolorit na patriotskoj strani, na, normal, na strani normalnih i razumnih ljudi je neverovatan. Znači imamo čoveka do čoveka koji je više dimenzionalan. Znači. Ali oni hoće da te svedu na recimo nacionalistu tipa ovog što su bili za zaštitu životinja ili neke. ima tu jedna, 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 ne znam kako da razvojem, klasna stvar. Dakle, a, kod tog sloja ljudi postoji određeni prezir prema, prema dakle, društvu u kome žive i jedan osjećaj a, da su oni izvani iznad toga. Ako im je lakše, je ja prezirim njih već 30 o, godina. Ba, dobro to, ali još ja ću gledati. Znači, uh, kako je moguće, evo paradoks, da su, uh, a jesu uglavnom isti glasači, ljudi koji su glasali za LDP, koji je bio, imao jedan vrlo ekonomski, onako liberalan i ka, ovaj, ultrakapitalistički program, i onda oni glasaju za Nedajmo Beograd, koji, koji je, ovaj, barem u tom ekonomskom segmentu levičarski. Pa to izponac. znači da, ba, ne, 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 to znači da, da nije to bitno, dakle, nego da je to jedna više ovako klasna stvar nego bilo šta mm -hmm. drugo, da se jednostavno osjećaju oni kao... Ovaj, kao Ekskluzije. I, i, da, i da je onda sad i, i partije i, i te ideologije u strogo, da kažem, s, starom, a, a, starom smislu a, te reči su samo neka vrsta mode. Dakle, danas ću da obučem crveni kaput, a sutra ću plavi, nema veze, ali mi znamo kosmo što bi rekla da druga kom, ovaj, druga kampanja A, dakle prosto e, ta jedna e, ta jedan pogled na svet koji nam je nametan u kome je A potrebno, vidio sam neki genijalan komentar, da li na Facebooku, da li, da na, ovaj, Twitter, ne nego ponekad ovaj, mi neko pošli pa onda možeš da otvoriš, onda ako ćeš dalje, onda ne možeš, ovaj, ako se ne registriš, a ja ne, mogu, ne volim da se registrije na taj, taj Twitter, je ovaj, da mi ne proguta ovaj, i vreme sa njim. A, bilo je ka, nešto I u I smislu... Dobio, i, do, I dobili biste nešto slično ove nervnom slomu, vrlo, vrlo brzo biste izašli. <laughs> da, je <Ja>, li tako? Tamo <laughs> je stecište upravo ovih o, čemu znači, da, a, piše, ovaj, pa ne mislim neka cveta hiljada svetova, što kaže Mao Tse Tung. Znači, yes. svako nek misli šta hoće. Znači, ali neko je napisao, a, kaže, od Srba, srpski su, na, srbi su jedini narod u koji se traži u isto vreme a, da zaborave istorije i mitove i da se suoče sa svojom prošlošću. Pa <laughs> <laughs> dobro, oni, ali ne znaju ni, ni, sad više ni šta da navedu, da li je neposedna prošlost, da li je ovo prošlost, jer sad nije znači, da se mi više, vi, sad i, i, ova, ova budalaština. Nisam autor ovoga, prosto moramo da odlič pozdravimo ko je to napisao, genijalno je, oduševio sam se. Jeste. A, uh, Stevane, evo samo uh, hoću još da vas pitam uh, jedno pitanje. A, uh, na drugoj strani imamo Dakle, na drugoj strani imamo jednu ozbiljnu kontrafanzivu Ruske Federacije na istočnom frontu. Šta očekujete da će se desiti pa recimo ajde da kažemo do zime, odnosno na zapadnom frontu, što se različe. Pa evo Putin je na Valdajskom, to to evo nismo uopšte pričali o tome, mislim jako je bila zanimljiva njegova njegov njegov govor i odgovori na pitanja, ovaj na ovom Valdajskom forumu i I eto, zahvaljujući Rakovića vam pitanju, smo čuli onaj njegov odgovor vezan za, za Srbe, da ih je mogu, stvarno divna misla, moguće ih je fizički uništiti, ali ne i podčiniti. Uh, on je rekao kakvi su rezultati od te, tog tako, te takozvane kontraofanzive. 90.000 ljudi trajno izbračeno, istor, izbračeno iz stroja. To u prevodu znači. 90.000 muškaraca, u, građana Ukrajine. Ili poginulo ili su do te mere osakaćeni da ne mogu da, ovaj, da ratuju. Dakle, koja je to još cena koju, koju treba uh, ovaj, uh, da platite? Naravno, koliko još treba ovaj, Amerikanci i svi ostali njihovi NATO saveznici da podržavaju, po znacima navoda, Ukrajinu i Ukrajince u, u toj u toj pogibi, mislim, koje, koje, koje nema kraja. Prosto, o, očekujem se, ja sam ovaj, više puta rekao da se desi u slom. E, I desi, dešavao se slom, ovaj, ovaj, da kažem, ukrajinske vojske, zato što su prosto prvo potrošili sve, svu sovjetsku opremu i gotovo svu. Pa onda svu opremu ovaj, iz, iz prvog, drugog, trećeg talasa, to je samo stizalo i stizalo i stizalo. A, I zapad, odnosno NATO, je bilo bitno samo da ima što više njih da se ovaj ulovi nekako, pa su čak krenuli ljude da, da, da po inostranstvu hvataju i vraćaju ih, deportuju ih da bi, da bi ginuli na frontu. Ovaj, prosto ta priča mislim da se polako, ne mogu kažem, privodi kraju, ali da je vrhunac zapadne histerije vezano za Ukrajinu i zapadne pomoći prošao. Teatar se premesti na Bliski istok, možda će da se premesti na, na, u tih okeanski region, možda u Afriku, imali smo čak i jedan vikend, ne znam kako da nazovem, sa Karabahom, a, gde u normalnim okolnostima, mislim, to su, to su strašne scene tog iseljavanja. Mogu da kažem da tu, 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 tu ovaj Rusi, mislim da, da mnogi ne, ne, razu, ne, ne, razumeju šta jednu stvar, recimo, ja mislim da je to bio poraz za Rusiju, uh -huh. od ovo što se dogodilo a, zato što većinu ruskih, većina ruskih saveznika je to videla kao poraz i kao, ok, ako je tako, su, tako oni prošli, šta može nama da se desi? I a, problem u tome što većinu ljudi na svetu ne zanima tačna argumentacija koju Rusi imaju, a to je da je sama Jermenija priznala da je Granogorno Karabak deo Azerbeđana, da je Jermenija nije poslala ni jednog vojnika da štiti svoj narod, da je Pašinjan bio sve vreme provocirao Rusiju, predsednik i tako dalje. Ja se pitam, dobro, u redu, kako je Rusija dozvolila da Pašenjan dođe na vlast 2018. godine. Pa to je zbog Putinove principijalne politike, ne mešanja u tuđe ovaj, odnose. A onda, ja, 20... onda je, 2020... onda na vlast koji je Amerik... Amerikan... Onda je čak. 2021. godine, posle prvog poraza Jermena, uh, Rusija opet nije nije se jasno postavila protiv Pašinjana, a trebala je to da uradi. Da da se desila promena, jer prosto a s druge strane to je osokolilo pan turkizam kao ideologiju. I sad oni gledaju koliko još mogu da da uhvate, da, ono daj mu prsuzućiati šaku. I sad oni oni ovaj prvo gledaju kako da povežu Azerbejdžan i Tursku, pa da ceo taj pan turkijski region bude povezan. I dalje će sigurno gledati da buškaju u samoj Rusiji turkijske narode na neku vrstu ovaj pripreme za neki za neki eventualni budući je li ovaj buduću renesansu tog to, tog pan turskog pokreta ali sve da to politički anti rusko Tako je, i to je vrlo jedna opasna stvar. Rusi to gledaju previše usko, previše sujetno u tom njihovom odnosu sa Armenijima, gde imaju, gde su u pravu mnogo čemu. Ali ne shvataju taj I drugo, među samim Armenijima, naj, proruski orijentisani su upravo ti nesrećnici iz Nagornog Karabaha. I onda ima ta scena gde oj, stoji oj, bilbord sa Putinom i kolona iz Dakle, to ne može da bude dobar PR. E sad, to je jedna kocka u široj igri. Gde Rusija negde... Do... Prosto, da li je rat svetski? Jeste. Svakako po svojim postaricama, a sad već vidimo i po tim geografskim ovaj, tačkama gde se širi. Negde se desi pobjeda, negde poraz, ali to, je, to su velike tragedije. Veli prvo, šta će se desiti sa, sa hrišćanskim kulturnim nasledđem koje, koje je tamo. Dakle, taj narod je tu, tu tamo hrišćanstvo postoji preko hiljada i po godina. Ovaj, šta će Azerbejdžan s tim da radi? Da li će, recimo, kao što ovi naši Albanci na, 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 Kosovu, ovaj, odnosno ne Albanci na Kosovu, ne treba ih sve generalizovati, nego separatističke vlasti koje trenutno vodi uh, ekstremni da kažem ovaj lenjinista i ovaj kako pristalica albanskog a, terori terorističkog je li pristupa Albin Kurti inače a, duhovno čado ovaj a, Adema Demacija znači a, prisvajanje kulturne baštine da kažu ne, to je bilo sve deo drevne Albanije, pošto postoji ta kavkanska Albanija i to uopšte nisu jermeni, to su neki hrišćani, ko što ovih hoće da kažu da su Albanci ili napravili dečane i gračanicu i tako dalje. Znači, to su, te identitetske stvari su vrlo bitne. Drugo, Turska, Turskoj je mnogo Rusija učinila, spasili su Erdogan 2016. godine, a, a oni ne znaju to dovoljno Ne cene, ne cene, dovoljno. A, a, moram da spomenem za kraj našeg razgovora a, ono što su naravno mainstream mediji onako ignorisali skoro u potpunosti, a meni je bilo apsolutno milina kada sam gledao francuski marš srama kada je počela francuska vojska da se povlači iz Nigera. I to mi je bilo božanstveno da gledam i te scene i narod koji ih zadirkuje i onako čovek to gleda pa... i razmišlja da li sam uopšte mogo da pretpostavim da ću ovakve scene gledati pre 3, 4, 5 godina. Sve se mnogo brzo dešava, ali zato je interesant. Pa to je to. Rusija je tu ovaj, u jednoj velikoj ofanzivi pobeđuje potiskuje francuski, kol, znači praktično isteruje kolonizatore francuske, odnosno narod tamo to radi, ali ima saveznika, i u Kini takođe a s druge strane Rusija je doživjela poniženje ti njihovi u, na Karabahu njihovi vojnici su ubijeni, ali opet treba se setiti kako poniženje da su doživjela sjedinje države iz Afganistanu, u Afganistanu. dakle Jel'i što kaže Zorica Brunslik izgubila sve sam bitke, ali još vodim rat, <laughs> žali se. Pa ne, dakle, ne, rat ne, ne, traje. ne, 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 pa dobro. A neke bitke su dobijene, neke su izgubljene, ovaj za sve strane. Ovaj Vali Stevan inicijativa suklubu, ide malo na našu stranu. Ali inicijativa ide svakako na stranu većine uh, uh, građanstva uh, uh, na stranu uh, da kažem naroda i ljudi koji su majije više dojadila, uh, da kažem ta zapadna hegemonija koja je bila i ne samo ekonomska, već čak i kulturna i moralna. Dakle, gde su oni bili monopolisti ovaj, na istinu, gde su oni imali puno pravo svakome da kažu ovaj, kako treba da se ponaša, šta je bon ton, koje su to vrednosti koje treba poštovati, gde je bilo nezamislivo da im se kaže, dobro gospod, ali vi ste napravili i prve genocide i prve koncentracijene logore, ne samo prve, nego većinu svega toga. E, to, ovaj, to, to se menja, svet koji nastaje će takođe neće biti manje složen od onoga koji, koji napuštamo kroz, ovaj, kroz ovu tranziciju, da li će to biti 30-godišnji rat, kao što kaže Fursov ili ne, to ćemo još da vidimo. I da li će biti srednjovekolj ili će biti neka neki policentrični ovaj svetski poredak to ćemo sve ovaj to će sve istorija pokazati ali u svakom slučaju stvari više nisu nisu iste i neće biti iste a možda i ovo novo otkrovenje u pitanju, ali to ćemo saznati <laughs> ako jeste. Stevane, mnogo vam hvala što ste našli vremena da budete gost u mojoj emisiji. Mnogo vam hvala na isrpnoj analizi na sve tema kojima smo danas pričali i nadam se da ćemo imamo koje prolazno vreme tamo nekdo kon ove godine ili već desće se sve i svašta umeđu vremenu. Dobro, hvala još jednom na pozivu, uvek mi je drago da budem vaš gost. Hvala i vama. Pošto je gledoci, bila je to još jedna emisija na vašem omiljenom kanalu. Lajkujte nas i uh, uh, pretplatite se na naš kanal da biste slušali i gledali ovakve goste uh, kao što je naš današnji gost i naravno, uh, u stvari nema ništa više. Naravno, do sledeće emisije čuvajte se. Thank you.